Danas koristimo piletinu, pileća prsa, kako i zovu. Ovdje je bilo neko manje pile izgleda, pa sam ovo jedno izrezao krilo dobro, na dvoje, a ovo jedno sam na komadiće. Ali opet to će da bude nešto dobro. Svakako sad ću ovo da istucam čekićem, drvenim koji na sebi ima ono, jel, ove metale izrezbarene, tako da će ovo fino da to se istuca i onda tek će da bude prava piletina. Može da se pohuje, bit će još bolje. Prilog može riža, leća, krompir, može čuspajz, ono zelje, spanač, kako zovu popaj, spanač, ili nešto tako slično sa lijepim začinima i salatica. Može da bude paprika, ovakva, onakva, može svježa, samo izrezana, posoljena, ona roga, duga, crvena ili neka druga, može paradajz, može kupus salata, ima svašta sad u oktobru, raznih salata, bar sad ima najviše. Svježe da je, najbolje je da je svježe. Eto pa nešto ćemo danas da smislimo. Ovo je za početak ovako. Sad ću ovo fino da istucam. To zvoni kad se tuca, ne smijem na ovoj ploči. Već ću to uraditi na stolu drvenom, tako da ne mora da pravim probleme. Evo da mi ne pukne ploča, pa da me žena ruži. Moramo misliti na sve. Evo sad možemo odmah da probamo, evo kako to ide. Vidite ovo kako ide, ovo jedan dio manji. Evo ovaj veći dio. I ono se raširi i ono bude duplo veći komad, već to je bio. I kad se pohuje, ajde, pa to ne znaš ni šta jedeš, to bude ekstra. Ekstra budi. Ovo je neki manji komadić bio, pa mi baš ne izgleda, ali bit će, evo bit će ova dva komada, bit će da valjaju. Sve fino, istucat. I ove manje, i to, sve to bude super, evo vidite. To kad se pohuje, pa kad se ovi mali komadići, pa oni budu najslađi. Najslađi budu, pohovat fino, ispržit. Ima drugi način, znači može se ovo isitnuti samo na male komadiće, bez udaranja. I da se možda sa gljivama isprži. Ko voli saftali, onda malo se naspije vode da malo prokuha 2-3 minute, onda bude i saftali. Plus ostalo što dođe prilog, obavezno, jel neću ovo samo jest. Nije čar u mesu, svemu već ima, moramo konzumirati druge stvari. Najviše povrće svježe, jer ono nam vraća život. Ovo što kuhamo, to nam je sve minus. A uz to ako jedemo salatu, svježu, to nam je plus. I minus i plus daju plus. Tako da ćemo biti u plusu sa zdravljem ako konzumiramo svježu salatu sa nekom hranom kuhanom. E sad ćemo da vidimo kako to ide dalje. E sad da vidimo kako ćemo sad pohovati ovu piletinu. Dvoje jaja, prezla, so, ili već šta će biti, vidjet ćemo. Evo, suvo stiže. Ovo je piletini, dobro na solt. Sad će se malo umutiti ova jaja, a malo i bibera ovoga u zrnu koji se melje. To ide dvoje, znači nećemo nikakvih vegeta i ono nešto.
Vidite vi kako to iskustvo. Sve se zna kako šta ide. Kad je neko zna šta mu je posao. A onaj što izmišlja, on ne zna, napravi svašta nešta. Falinke razne budu. Treba uvijek znati, dobro pratiti kad neko nešta pravi. Da bi jelo ispalo kako treba i da bude ukusno. Kaže, joj, ništa mi nije ispalo ku tebe, pa nisi ni pravila ku što je onaj pravio kako je pravio. Ti praviš ono na sjećanje. Malo brašna od ozgo poškropiti, samo da bi moglo ono jaje da se ufati za ovaj za piletinu. Sve to ima svoje, ja ovo ne bi znao. Možda sam nekad to pravio, ali je to zaboravio. Tako da moramo sad se prisjećati. Ovako ima majstora i to će majstor da odradi. Evo. Brašno je završeno. Sad ide tava. Tava će da dođe još malo, da se malo sredi. I onda pali mašinu. Malo pomastiti tavu. Ništa bez ulja nema, bez masnoće, ništa. Ona je glavna. Sad ćemo da vidimo kako se pohuje piletina. Jedan dio smo već vidjeli, ali sad ide glavni dio. E sad prelazimo na onaj dio kad treba da se pohuje i prži. Neko voli senf, može ubaciti senf u ovo jaje, izmutiti fino, ali eto, neko će staviti vegetu i to ima svoje zašto. Neko voli ovako, neko onako, neki začin koji volite. Imaju razno oni neki začini za piletinu i to može. To se ubacuje u jaje da se umuti. Evo prezla. I idemo. Eto vidite, ništa tu nije teško. Sve je jednostavno. Zašto ovo ne konzumirati, ne praviti? Ove pogotovo mladice koje možda ne znaju kako šta ide. Evo šansa, prilika da nauče. Neko ko je zaboravio, neko ko je zaboravio da ovo treba praviti. Ispalo, otišlo negdje u kraj mozga i nema ga. A kad je vidio, svidlo mu se i kaže, e, večeras pravimo ovo. Ili sutra. Eto to bilo to što se tiče ovoga. Vidjet ćemo sad samo kraj kako izgleda i onda ćemo još vidjeti prilog i salatu. Evo ga se prži, ovo je završeno, sve gotovo. Nemate više ovo šta prži. Ovo je malo, ovo stavimo ovako na ovu maramicu, ubrus, da upije onu masnoću. Jer masnoću ne želimo. Ona ostaje u tavi i ovo što ostane, ono se dešava da upije ovaj ubrus. Eto, to super budi. Ovo je gotovo, sad ćemo još da radimo nešto na ovome zelju. Evo vidite, zelje. Tu opere se, fino sredi se i ono će sad, kad se također isprži, da bude dodatak ovom jelu, ovoj piletini. Osim toga, tu je kupus, bit će i paradajz, i luk, i paprika. I sve ćemo to u ovome da odradimo, ovo je mašinica ekstra. Prošli put sam isto koristio. U prošlom videu vidjeli ste kako se pravi sa piletnom ono utavi, isitnjenom, sa krompirom, sa raznim povrćem, a sada idemo samo piletna i čuspajz i salata ova koju sam nabrojao. Sad je čuspajz na redu, ima tu bijeli luk, češnjak, tu ide uz ovu, bez toga nije nešto, iako neko drugo voli da ubaci,
mi volimo to i na kraju ovo nešto što je ostalo od kuhovanja, ova jaja i to ćemo istresiti. To je super, to će biti ekstra. S te strane pravi se salata, znači ubačeni luk, paprika, evo je tu paprike ima dol na dnu, i luka i sad je paradajz i na to ću da ubacim kupusa koliko mogne da stane. Fino isjeckat da lakše se okreće, pošto ovo ručno nije na struju. Fino posolit, malo ulja ubacit i malo sirčeta ili limuna koji ima. I to bi bila salatica. Čuspajz je pri kraju, sve ubačeno što treba. Sad ćemo još sam da vidimo salaticu i da vidimo kako se to servira. Evo sve je ubačeno što je trebalo, dio kupusa, samljeveno, mašinica je na pranju, janjička je, ali radi kod doksa. Evo tu je i meso, piletina, sad ćemo da serviramo. Završeno je sređivanje, prženje, mljevenje, sve je rastavljeno suđe u mašini za pranje i sada evo idemo da konzumiramo ovo što smo pravili. Evo tu je salata, tu je piletna i evo ovaj čuspajs. Nadam se da dobro izgleda i da će vam se svidjeti ako ovo napravite, jer je veoma, veoma ukusno. Toliko od mene za danas, dobar tek i dobro zdravlje vam želim.